Alo, evo mene opet malo. Kako ste mi se dobro, ako niste dobro, zašto niste dobro, morate biti dobro, ja to što vam ja tako kažem, sve je dobro. Ako nije dobro, bit će dobro. Uglavnom, danas radim video koji ste svi tražili, a to je vaše tajne sjajne broj 3. Samo da znate, nisam ih čitala, ovo će biti stvarno sad prava reakcija. Kad sam bila vanka sa prijateljima, dala sam njima da čitaju, a oni su se bili smijali, rekli su da ima materijala dobroga, tako da njima vjeruje na riječ. Milijun ljudi napisalo, evo, neću sad gledati, ali ako možete vidjeti koliko vas je to pisalo, jer stvarno ne mogu sve pročitati, evo još ima dole, pa ću izdvojiti neke najbolje, pa ćemo eto, tako malo da vidimo koje su vaše tajne. Prvo je ovako, koliko god mi je drago što sve moje frendice imaju dečka, toliko sam ljubomorna jer sam usamljena. A pa ja to kužim, okej je to, ali nemoj se forsirati previše, kad dođe, doće, a ako razmišljaš previše o tome, neš biti tako sretna. Polako, samo laganica, život živi i dođe sve na svoje. A oni će uvijek tu biti za tebe, bez obzira šta imaju dečke i to sve. Ne brigaj. Stavila sam lažnu priču na Reddit i toliko se proslavila kao istinita da je veliki youtuber stavio, uključio svoj video. A tu je to ono, snađi se druž, ako želiš biti u video svog najdražeg youtubera, naćeš način, pa makar to bilo ismislit priču. Ali sam me definitivno zanima kakva je to priča bila i koji je to youtuber. Popišala sam se u frižider ko mali. Kako ti dođe? Otvori frižider i rećeš, no šta, evo, ajme, baš mi se nešto ne da ići WC, evo, popišat ću se frižider. Biće dobro sve. Rodica se zaljubila u mene i htjela je vezu, a da su naši saznali, auf, pa... Ja ne znam šta je s ovim, to sam i u prošlom videu dobila. Ne kužin. Kad sam bila mala, jela sam zemlju punih 15 minuti misleći da je to kakao. Kako si mislila da je to kakao? Znači, gdje je ta zemlja bila? Ta zemlja može biti da ti misliš da kakao? U šalici, di? Nadam se da nije na podu jer, znaš šta, ne znam. Evo, kad sam bila mala, uzela bi četku za WC školjuku i prala tapet s njom sve dok me mama nije uhvatila. Ako si stvarno mislila da se s tim pere tapet, ali dušo draga, stoji kraj WC školjke, sigurno nije za tapet. Jedino, ako si znala pa si namjerno to napravila, e već to je već posebna vrsta kriminala. Ajme, majko mila. Simpa mi je odgovorila na story, šta da radim? Pa ne znam, ono, možeš joj odgovorit. Dala sam momku treću šansu i sad gledam kako da raskinem opet. Znači, nema šta gledat, nego odmah raskinem. Treba si odmah to raskinem nakon druge šanse. Dobro je da što sam uopće dala drugu šansu, a nije to pokvario. A sad treća, u ovom slučaju treća nesreća. Raskidaj to, moraš naći sriću. Ali ovo ti očito nije srića, tako da. Učiteljica me poslala u trg, na putu do škole su mi kifle pale na pod u prašinu. Ja sam joj obrisala i dala joj. Ali kušite, to meni nije jasno, pogotovo u mojoj školi. Ima loših profesora koji su davali jedinice učenicima i koji su kao, nisu bili miljenici, nego su stvarno mrzili. Znači, profesori su stvarno mrzili te učenike. I onda bi ih poslali da im kupe u pekari krafnu ili tako nešto. Ili da im napune vode. Kako oni očekuju da im neko neće baciti to napun ili nakon pljuniti to sve? Ali ovo je okej, ovo ako je slučajno. Dobro, ali nije to dobro, ali ne. Prostavljam vodu pa se da vidi tu. Pa dobro, to nije ništa strašno jer kad ideš, bože sve, u kafić, daj ti onu vodu i kesicu pa staviš. Ali ako ti tješ, evo, ja ti stavljam prvo mlijeko pa pahuljice. Znam, možete me blokat slobodno. Tako da ovo nije ništa strašno naspram moga. Pijem benzin, ali to niko ne zna i slučajno sam popila ulje. Kako si ti još živa? Ojme, naša kome mi momentalno grlo zabolilo i ovaj sve tu. Ojme, molim te nemoj pij benzin. Ostavi to za svoj auto, ajde molim te. Udario se auto i okrivio mamu jer ga je vozila i napao je. A to ti ono, isto snađi se druže. Nije moja krivica, nije da okriviš drugu osobu. Jadna žena, nemoj tako. Nadam se da nije velika šteta. Ajme, majko mila. Slušajte ovo. Napravila sam fake muški profil i ona sam se pretvarala da mi je momak. Svi misle da sam u vezi. Zašto? Prvo, ko ima vremena za to? Drugo, zašto? Mislim da je to tako nepotrebno. Kako ti se da to? Nadam se da ima neki određeni razlog, ali ako će se tako pezeze, da je bar meni toliko vremena u životu da mogu tako nešto napraviti. Uzela sam sestri mobitel i odnijela ga u drugu državu i tamo sam ga ostavila. I ste se nešto gadno posvađale ili nešto drugo što ja ne mogu razumjeti zašto? Čisto sumnja da si uzela mobitel i rekla našta je da ja ća bok ostavit ću ti mobitel u drugoj državi. Ili je to bilo slučajno? Ali ne znam, ništa me ne bi više čudilo, majke mi. Radili smo trbušnjake na tjelesnom i prnila sam da svi čuju, a ja sam rekla ne mogu više. Ja mogu misli kako je tebe bilo, ja bi si spisala momentalno iz škole od neugodnosti. Pogotovo znaš ono kako radiš trbušnjake pa ti neka osoba drži noge da ne bi se micala lijevo desno. Mogu misli kako je njima bilo. Gasi kameru.
sa najbolje frendice drugi put zbog nekih osoba koje to ne zaslužuju. Ti ovo bude lekcija koju moraš naučiti, nemoj to raditi. Tvoji najbolji prijatelji su ti s razlogom najbolji prijatelji. Vjerojatno su uvijek tu za tebe i uskočit će ti bez obzira na sve. Tako da nemoj pokvariti taj odnos radi ljudi koji ne zaslužuju apsolutno ništa. Tako da pripazi sljedeći put. Pila sam vodu iz WC školjke jer me zanimala je li topla, hladna, slatka ili slana. By the way, upala sam u septičku. Ljudi moji, šta, znači, ja svaki video moj kažem šta je vama sa tom septičkom, ja ne kužim šta je, zašto svi upadaju u tu septičku, kako? Ali drugo, pila sam voda iz WC školjke, me zanimala je topla, hladna, slatka. Zašto bi to ikoga bilo brige? Mene samo živcira jedna stvar što mi nisi napisala kakva, eto, čisto da od toga svega dobijemo zaključak kakva. Da drugi ljudi koji misle to isto napraviti ne naprave, da dobiju informaciju unaprijed. Ne izgasi video ova, gotovo je ovaj pobjednik. Ovo me sram, ali jedno sam se zabio sise od moje profesorice. Ej, ljudi, sami si koju neugodnost ovaj momak potreba proživit, a pogotovo profesorica, ej. Znači, nije mi dobro. Možda vjerojatno je bilo slučajno, ali u ovom slučaju nije bitno je li slučajno ili namjerno. Prva rodica je zaljubljena u mene, šta da radi? Apsolutno ništa, nemoj napraviti. Imamo dva slučaja. Zaljubila sam najboljeg prijatelja, a ne znam kako da mu kaže. Pa, znaš šta, ja kažem, ko ne riskira, ta ne profitira. Recimo da si zaljubljena, a ako te on bude odbio ili tako reka nešto glupo, reci da si psihički izludila od ove karantene, imaš previše misli na mozgu dok si doma non stop, tako da si poludila i da to ne uzima u obzir zato što si to bez veze rekla. Ali to je samo ako te odbije. Ako kaže da je on zaljubljen u tebe, imamo uvjećanje za par godina, ha? Poljubila sam se sa profesorom, ali slučajno. Kako se možeš slučajno poljubiti sa profesorom? Unless, je li bilo slučajno, ha? Jedne mrave po kući. Sve što moraš napraviti je tvori frižider, uzeti hranu. Jer ti to lakše nego skupljat mrave koji su onako milimetar i sad ih moraš kupiti i staviti usta, ne? Okej. Okay. Na biće dečke sam basila printer i mi je opalio šamar, žao mi je printera bilo. Prvo, neka si basila printer na njega, jer ko je on tebi da ti opali šamar? Znači, trebala si baciti 3 printera na njega. Ali sama ta činjenica koju sam sam zamislila u glavi da si ti uzela ovakav printer i basila na njega. Ej, reko šta je? Od dosada je pričam sa ogledalom. Pa to ti nije ništa strašno, ja ti uvijek pričam sa ogledalom kad mi je dosadno, a brate i kad mi nije dosadno isto zna. Znam da je to možda malo čudno, ali znači koliko me boli briga. So I cheated on my test, but I still failed. You'll get there. Ti najboljima se događa. A ja sam isto kad sam prvi put prepisivala, prepisala sam cijeli test i dobila ja. Tako da. Nisam pogledala tvoj zadnji video. Gluma za Oscara. Pogledaj ga, još sam te ubacila sad u video. Bez obzira što nisam napisala ime, radim sve anonimno, ali šalim se, šalim. Svako jutro kad se probudim moram pomirisati prste na rukama, please anonimno. Jer to, zato što... Dalje. Od kad sam te našla na TikToku, poslala sam na TikTok od tebi, ti si po meni ženska verzija Marka Vuletića. E, znaš šta, previše puno ljudi mi to kaže, pogotovo u inboxu i to sve. Neki mi kažu da ga kopiram, ali ja sam stvarno od uvijek ovakva. Od kad sam na sebe radim takvog videa, bar za svoje prijatelje, nisam nikad objavljivala na YouTube. Doslovno ne mogu se zamisliti da radim bilo koji drugi tip videa, neki ozbiljni ili tako nešto znam ubaciti, ali ovako da ispadne glupa na svakom videu, takva sam. On je stvarno legenda, imala sam priliku par puta pričati s njim i stvarno dobar momak i totalno je promijenio scenu balkansku na 100%, znači definitivno kralj, meni bar kralj balkanskog YouTube-a, ali eto sad sam došla i ja, pa nemate jednog kralja nego dva. Šali se, ne, on je stvarno vaši legenda momka i svaka čast, neka gura samo dalje i ja ga podržavam uvijek. Mislim da je ovo jedna u 3-4 dijela napisala cura pa ćemo pročitati. Mislim da neće stati ovako, šalim još 2-3 ova čuda šta god. Uglavnom bila sam u vezi sa BFF i mi smo patili od toga što smo rekli vam ovima dvije prijateljicama i one su plakale jer nisu mogle vjerovati, ni očekivati to od nas. Ja smo morale prikiniti, ali ja nju još previše volim i mislim jesmo BFF, ali ja ne znam ti sa svojom glavom.
Sprijaznila mi se baterija pa mi se prekinula, snimanje, a uspud sam vidjela da ste mi bili zoomirani u moju facu, tako da oprostite. Ali sve u svemu što sam htjela reći je, znam da se možda bojiš tuđih mišljenja što se tiče toga, ali ne treba te biti strah. Mislim, realno na kraju dana sreća je najbitnija. Ako si sretna s njom, budi s njom. Doslovno nije bitno, ja stvarno ne znam čemu je problem. Ako ne znam, doslovno ako si zaljubljen u ovaj kalkulator, boli te briga. Voli koga god hoćeš, samo ono, ljubav je ljubav, doslovno. Tako da, ajmo dalje. Lik vara djevojku sa mnom. To ti nije ni malo dobro, pogotovo ako ti znaš da se vara, žal mi je cure, te druge, stvarno mi žal cure, tako da, nije baš da, ali okej, okay, šta da ti kažem. Glavno to je to za ovaj video, izvojila sam stvarno te najbolje neke dijelove jer je bilo previše toga, a i nadam te koji su mi radovi vanka, ništa se ne čuje, tako da imala sam malo poteškoća sa snimanjem novim videom, ali nema veze, ovaj, ostanite mi uvijek tako lipi, dragi, šesni i prekrasni, nemojte biti tužni, mislim okej, okay, biti tužan nekad, ali mi budite sretni jer je sreća najbitnija. A do sljedećeg videa se viđamo, vidit ćemo se ubrzo, ne znam koju ću video snimat, ali smislit ću dodat, tako da uživate. E bok. Kogod je mislio da ću prekinuti sad video, nema pojma. Ajde, čao.